はい、もちGospodine, navijate za Zvezdu za Partizan? Iskreno. Za obe. Bravo. Evo vam još jedan. Bravo. Pa lepo je, došli smo ovde malo da se družimo, da se zezamo sa ljudima, s navijačima. Lepo je što je to Zvezda svuda zastupljena i što reklamiramo čips. Mi ga jako volimo. Pa dobro, sigurno da su ove akcije lepe za nas i za navijače. Možemo da se družimo, da se bolje upoznamo. Dobro što je tu i Partizan i svi smo tu zajedno. Iako smo mi rivali, mi smo svi tu drugari, poštujemo se i cenimo se. I sigurno su da su ove akcije da prijaju i nama i navijačima. Pa generalno lepo je ovo. Treba da bude što više ovakvih. Zato što, kao što kažete, kad idete na utakmice ili bilo gde, uvek nešto se nosi da se gricka i evo, ovo je baš lep primer da kada idete na utakmicu da probate taj neki čips. Ja generalno ne jedem čips, ni te neke grickalice, ali evo sad sam probao i mogu reći možda budem promenio mišljenje. Pa evo, stvarno jedan prelep osjećaj doći ovde, ovih pola sata uživali smo sa navijačima iz Zvezde i Partizana, što je lepo, zajednički smo došli tu, družimo se naravno i drago mi je zbog toga.